Večeras ste nam vi i vaša koleginica prikazali pravi spektakl ovde na trgu, pa šta smo sve to mogli da vidimo? Videli ste jedan performans sa vatrom u kom smo koristili nekoliko različitih rekvizita, kombinovano ples i žongliranje sa vatrenim rekvizitima i to je to. A vi ste ovde dva dana, sutra možemo da vidimo od vas? Sutra radimo performans sa trapezom i akrobacijama u vazduhu. Imamo našu konstrukciju koju nam montiramo i opa, odjednom se stvori kao jedan cirkus. Inače, sve to što mi radimo su cirkuska umetnost u stvari i to pripada savremenom cirkusu. Eto, svi mogu da svi čuju cirkus i ovo što ste videli večeras i što ste videli sutra.